ne prolazi. Dobro. Znaš, Dobro. pa kapiraš da onda. Ma, veruj mi bre. Veruj mi, to možda bude ko zna kad. Da li si normalno? Pusti se zajebanac. Mislim... Nije baš. Nije baš. Čekaj. Nemoj, šta radiš to? Šta radiš to? Ništa. Dođi sad. Koji ti? Zašto? Zašto? Ajde, snimite kućiće, molim. Ajde, da se pusti sa majke ti spavaj. Ne mogu da spavam kad si ti tu. Dobro, lezi. Ne mogu, nije mi dobro. Spavaj da te ja ušuškam lepo. Da te poželim laku noć. Nije zanimljivo sve odmah, varuj. Šta nije? Nije zanimljivo sve odmah. Pa neće ništa da se desi odmah. Pa ne, ne tako. Ajde, lezi. Ajde, lako neće. Lezi. Ajde. Kako sam to romantično pokrila. Zašto mi prestaje? To je nekako prazno. Veruj mi, ja bi najradije legla tu. Jer u tvojom krevetu nema buba, vidjela sam. Nema toliko, mom ima jako puno i znaš koliko se bojim buba. Da. Ali, ti znaš, ali ti znaš, ali, Zašto ti to ali? Zašto to ali prosto? pa rekla sam ti, veliko ali. Au, brate, mili. Ali ti si ga ubio na mesto. Ko na grani jabuka. Ajde, pevam. Ne mogu Hoću spavat sutra. Hoću ja mnogo toga, pa ne mogu. Mi se volimo, ajde kreni. No, ubismo. Ajde. Reci, draga, koliko me voli. Ajde ponovno, lepo. Ajde. Ajde lepo. Ajde. Mi se volimo. Mi se volimo, od tebe ljubavi naše. Ničeg nema slađe. Ničeg nema slađe. A upravo to kad odemo dušli, ne posto što mi šta čekaj. Nema bre, mi smaraš, to čekaj, ne smaraš. Hoćeš da vrištim ovde? Ajde. Pa ti ne znaš, šta kako to više neće primetiti da ljudi spavaju. Ko? Da. Pa da, ja ti šaja. Ajde, ćao, da sam pokušam spavam, ako ne, vratit ću se. Kasno će biti kasno. Stvarno. Ajde kako hoćeš. Stvarno. Stvarno. Šta su? Možda je stvarnije. Mrzim te više od svega.